Stevan Mojsilović, šesto kolo prve lige NZS, gostovanje v Mariboru, zmaga domačih 2-1, ampak izjemno pogumna predstava vaših fantov in na koncu lahko celo rečemo nesrečen poraz. Pa da, ako može se kaže protiv Maribora na njegovom stadionu u Mariboru, nesrećen poraz, ali ono što mene raduje pre svega jeste da smo zaista pružili jednu igru jako dobru, igrali hrabro, igrali otvoreno, nadmudrivali se, nadigravali se sa Mariborom, diktirali u jednom dobrom delu utakmice ritam, bili jači u tom trkačkom delu, oni su naravno kvalitetniji, izašli su sa apsolutno prvom postavom na koje mogu računati i to govori o jednom respektu Darka Milanića, što mi je sam priznao pre utakmice prema nama, tako da možemo da budemo, ako možemo u porazu, evo i u ovom porazu zaista možemo da budemo zadovoljni. Imeli ste prvo priložnost, ki jo niste izkoristili, potem je Maribor povedel. V drugem polčasu ste izenačili, zdelo se je, da ste celo močnejši, kar je še enkrat pokazalo, da ste dobro pripravljeni. Pa jeste. Imali smo prvu tu priliku, imat ćemo još dosta problema i u realizaciji i pre realizaciji u tom završnom pasu, asistenciji i centaršutu, jer je posebno u drugom poluvremenu bilo jako puno toga kad je moglo bude još nekoliko šansi, kad smo jako opasno pretili, a gazili Maribor u tih nekih 20-30 minuta sigurno ritmom i presingom koji smo nametili na njihovoj polovini. Biće zbog toga što je ovo i mlada ekipa, i ekipa u stvaranju, i ekipa igrača koji su dojuče igrali i u drugoj ligi, i na kraju krajeva velike promene su se desile, ali moramo svi da budemo zadovoljni, igrači zaslužuju maksimalno čestitke, jer ovako se predstaviti u Mariboru, lepše od toga je samo da smo pobedili, ali to u ovom momentu protiv učesnika Lige Evrope i ekipe koja je na korak od Lige šampiona, zaista možda bi bilo i prebrzo, iako smo mi smo došli u Maribor da pobedimo, ali je bitno se igrači dali sve od sebe i moramo da budemo svi zadovoljni. Še beseda morda o vratarju, danes je praznoval 17. rojstni dan Gregor Zabret in dobro upravi svoje delo. Pa evo vidite, nađite Ligu u Evropi, koliko to golmana u prvoj Ligi Evrope brani, a da danas praznuje 17. rođendan i da to nemamo nikakav problem, on je odlično branio, čestitke i za odbranu i na neki način sam sebi jednom dobrom odbranom i predstavom čestitao taj 17. rođendan, ali zamislite kad kažete 17. rođendan, on igra ovde protiv Maribora, ima ovde momaka i sa 18-19 godina i svi zaslužuju čestitke, naravno i do Knezovića koji je u ovoj ekipi najstariji i trebamo samo ovako da nastavimo. Ako ovako nastavimo, vrlo brzo ćemo igrati najbolji fudbal u Sloveniji, a vrlo brzo ćemo igrati najefikasniji fudbal i bit ćemo sigurno u prve 3-4 ekipe, a to vrlo brzo je otprilike neki period od godinu dana, jer nam to treba, jednostavno se sve kockice, kako mi volimo da kažemo, slože. Najlepše hvala, srečno. Hvala i vama.